Bijelouška zmija. Bijelouška zmija voli sunčane dane, no svi u šumi kad je vide, stanu sa strane. Svi se bijelouške jako boje. Kada prođe pored njih, sve se životinjice znoje. Nije životinjama lako. Zmija se do zeke stisnula jako. Zeko je mirno stao. Od straha svoje ime više nije znao. Zmija ga je upitala: zar sam ja toliko strašna? Čini mi se da vam jako dobro radi mašta. Zeko gleda u zmiju pa tiho reče: bojimo se da ćeš na nas pojesti navečer. Zmija u zeku gledati je stala. Ti slatka čupava glavice mala. Nikoga od vas pojesti neću i sa svima vama želim podijeliti sreću. Možemo skupa svi zajedno po putu ići i svaka životinja mi može slobodno prići. Rado ću sa svima vama podijeliti svoj dan. Skupa možemo osmisliti piknik plan. Životinje su sa oprezom pored zmije išle, a onda su joj odlučno prišle. Prihvatile su bijeloušku bez straha, a zmija ih je sve ostavila bez daha. Plan za piknik dobar je bio, čak se i zeko slatko nasmio. Šumske životinje naučile su lako da priliku zaslužuje svatko.